čaj o furu. Ostaje se to voditi sigurno. Nećemo mi čaj o furu. Nećemo. Nećemo uvijek do svoga kultura. Ja sad pričam sam. A nismo gotovi. A nismo gotovi. Čime? Ja ću evo, ja gledam čim završim. (815) 36815. Slikati da ne može pustiti da poslikamo da šatora nema. Nema ni ugroze nikakve i ne vidim razloga. Pa dobro, ajde onda, ne, ja se slažem, samo vas molim onda da saznate, da nam kažete koliko trebamo čekati. Da li ćemo čekati